Viktore, čao, znam da se zoveš Viktor, ali treba nam puno ime i prezime za gledaoce. Dobro, Viktor Stipsić. Da li možeš da navedeš našim gledaocima neku istorijsku ličnost sa kojom se ti identifikuješ? Da, dobro, nije mnogo istorijska, mrtav je već, ali eto, to je Vinicius de Moraes. Znači, Brazilac koji je izmislio bosanovu, koji je krenuo od neke pesništva, pisanja, diplomatske službe i onda postao sve veći i veći bojem što je bio stariji. Vinicius de Moraes. Da li možeš samo našim gledocima samo da pojasniš koje je nasljeđe ostavio? Pa čitava bosanova, znači čitava brazilska muzika koja se zna kao bosanova, koji sviraju Tom Jobim, Jean Gilberto, svi vi to znate, Girl From Ipanema i tako to. On je to sve napisao, on i njegovi ljudi oko njega. Znači on je za tebe praktično jedna od najvećih inspiracija. Apsolutno, totalno, jedna od najvećih, da. Molim te, predstavi nam se. Zorana Ilić. Koji talenat bi ovako baš volila da imaš, a realno nemaš ga? Da znam da kuvam. Čekaj, pa nije valjda da... Čekaj, viršle, jaja, opržena, testo, kuvano, ton... Stvari, možda do sada i nije moj talenat da došao do izražaja, nisam imala prilike da pokažem da li imam talenat za kuvanje ili ne, ali... Uspela sam i da napravim torto, a da nikoga ne pošaljem na ispiranje želuca, tako da... Čekaj, ali jesi nekad, evo ova jaja koja sam malo čas spomenuo, sigurno si barem nekad ispržila dva jaja na oko ili neku kajganicu? Ne, plašila sam se da bi ih onda morala da zovem vatrogasce, tako da sam odustala. To Zorana. Je bila bez pečenja, tako da je bila sigurna. Srećno sa udajom. Hvala. Ja sam Milena Bjegović. Kome biste želeli da se izvinete? Mogla bih. Evo, slobodno. Pa recimo, htela bih da se izvinim direktorki škole u kojoj radim, jer je to jedna predivna osoba. Možda u svakom trenutku svog života nisam pokazala zaista mnogo poštovanja osobi koja zaslužuje strašno. Pa evo, upravo ste se i smatram je predivnom osobom. Izvinila sam se. Upravo ste iskoristili priliku, ako sam vas ja inspirisao, ako me se sete na dan bezbednosti, sete. U svakom slučaju, čuli smo izvinjenje, otišlo je u javnost. A i direktorki normalno. Ja sam Aleksandar Vuzenović. Reci mi, molim te, najgori posao koji si do sada obavljao i da si dobio neke pare za njega? Pa ne znam, nisam baš nešto pretjerano puno poslova radio, ali možda na građevini, eto to je. Čak sam i tu stigao da radim. Čekaj, šta je to konkretno bilo na građevini? Mačenje kablova i sa drugom, ja sam dvojica neko kao honorarno preko leta radili. Gipsovali smo dozni i razvlačili kablove, eto to je recimo. Nije neko srušio? Nije, svi su živi ostali, sva sreća. Kao kupale svetlo dobro, nije nikog udarila struja.